Viktorija Mitrović otkrila je kako poznaje novu sadrugarku Diju Kostić. U toku glasanja osobe koja ih je najviše razočarala u Bijeloj kući, Viktorija Mitrović otkrila je odakle zapravo poznaje Diju Kostić. Ja se sećam, 2-3 nedelje pred moj ulazak išla sam na Cecin koncert. Tamo su bili novinari i novinarke tamo u centru. Ja se tebe sećam, ti si bila na šalteru gdje su gostovali Turci i Arapi. Bila si crna, a sada si plava. Molim te, nemoj onda o moralu, rekla je Viki. Ja crna nikada nisam bila. Od 13. godine sam plava. Tu priču mačku o rep, rekla je Dija. Dija, ćutiš na ovo, kralju, rekao je Mića. Ćutim, jer ripa onaj ko laže, rekla je Dija. Viki, alo, ona nije bila crna, rekla je Mina. E, ovo je za mene mačkin kašalj, rekla je Dija, a sad drugari su se nasmeli i počeli da skandiraju.